svetu pita, koliko košta ja ne pitam, ciganče, pusti meni čitave. A ti imaju ovo sad su popili. Para vredi, para vredi. Op, op, op. Da sad malo kreni prema tebi, gore. Da se vidi. Sve, ovako. Jebe rukavce. Kako da li brzo prolaze? Uspomena Samo za jednu Sanju koja više nije tu. Redu ide tu. Još to nisam padao to. Kako dalje brzo prolazi. A me pevali ima već za ljilje. I ona, ej, Sanja, srećeš mi se ti. To je moja pjesma Sanja. To se nisam oženio s Ruka Labićevu čerku, kad bi bio ganda, bi to bi koliko šta košta. A ona ima je 3 I dao bi kume, da li hoće da se tam iljati rada? Koga ste ono već udala? Udavala se Dalje brzo prolazi. Udala. Uspomene brzo prolaze. U mom srcu uvek ostaće jedna Sanja, jedno proleće. U kafani sedim do zore, a Sanje ne dolaze. U mom srcu uvek ostaće. Ti me veći princ. Hvala, vidi plava moja klasična. Uvek ostaće. To smo sve kupili, to. I ima još. Srećeš li se Sanja, da li možeš da zaboraviš? Gledaj gdje svinja piješ. Poželiš li Sanja, bar ponekad da mi zaseliš? Sve ti malo dupe svirem. Da li možeš Nek svi kako krenu. Ali je da padaš u čašu. Šta ti se jebao? Evo ono, gdje su bili zapisani u vremenu. A še hezaje. Jago se skupe. Ajde, Buras. Pusti na rnjak. Lucky roll. One, two, three, four,